Zdravo, moje ime je Safije i dobrodošli u novi Beauty Bank Theory video i u novi video sa doktorkom Vesnom Andrejević. Danas ćemo pričati o meni jako zanimljivoj temi, u pitanju su očekivanja, predrasude, stereotipi i ono što vrlo često pišete kada pričamo o psihoterapiji jeste ja to nikad ne bih. Za početak, volila bih da nam doktorka kaže nešto više o tome šta su to očekivanja. Očekivanje predstavlja jedan jako širok pojam, tako da ne možemo da nađemo neku definiciju. E sad možemo da kažemo da postoje dve vrste. Ono što mi očekujemo od sebe da nešto uradimo, tako, i što drugi očekuju od nas. I tu najčešće i nastaju problemi. Zato što nekada pod uticajem okoline, ne znam, očekuje se da završiš ajde osnovnu školu, srednju školu, ako upiše fakultet, upiše fakultet. Onda očekivanja su veoma često, ako si sad završio, ne znam, srednju školu, fakultet ili srednju školu počeo da radiš, pa napuniš neke godine, neko tamo očekuje da ti sad treba da se udaš, ženiš, imaš decu. A veoma često ti koji očekuju od nas, nebitno da li su to naši roditelji, pa nekad možda i partner nešto očekuje od nas, ali ne znamo šta, baziraju ili na nekim svojim iskustvima. Evo, meni je bio slučaj, recimo, prošle nedelje da je došla devojka i ona je u vrci panici, puni 23 godine, još ništa nije uradila sa životom. I ja je pitam šta se to znači. Pa evo, taj fakultet je pri kraju, ali očekuju da ona treba da se uda, da ne zakasni. A se ja pitao, dobro, gde ćeš da zakasniš? Pa moja mama se udala u tim godinama, pa sledeće godine je dobila nju, pa posle 2 godine sestru, pa tralala, lala. I onda je jako bitno, znači, da mi isključimo šta drugi očekuju od nas. Znači to se odnosi ne samo na onako društvo u celini, jer postoje ta neka društvena očekivanja, već i na naše najbliže, o tako? Pa postoje, da kažem, neka društvena pravila. Šta bi neko trebao da uradi u nekom periodu svog života, zato što je, recimo, većina to tako uradila, što ne znači da treba bude tvoja ili moja, tako. I onda mi više smo za to da svako ono preispita sebe i da onog trenutka kad on poželi, da će, ne znam, da stvara porodicu, da ima decu, da je to njegov. Ili x puta sam čula, očekuje se od mene. Veoma često se očekuje, ne znam, ako se neko u porodici ili u familiji bavio nekim zanimanjem, da deca koja dolaze treba to da nastave. I onda se pružaju jako veliki otpor. Ja, mi smo lupom očekivali da će da upiše prava, a upisao je elektrotehniku. Zato što je neko tamo, ne znam, pravnik, advokat, sudija, šta god, znači za bilo koju vrstu zanimanja. Tako da je mnogo bolje kad vas pitaju šta vi želite. To stalno ponavljamo, šta su vaše želje, vaše potrebe. I sad može se očekuje svašta nešto. Tako. Očekuje se da ona treba da se uda zato što ima 30 godina, ne znam, završila je fakultet, ima posao i onda je ono pitanje, a šta čeka? Da, to je sledeći korak, kao mora, moranje. Pa to očekuje se sada, trebaš se baviš time, pri čemu taj neko jednostavno ima neke svoje druge želje, potrebe, ciljeve, verovatno nešto još hoće da završi za sebe, možda nije ni spreman na tako neki korak. Da. To je ono, opet se vraćamo, mnogo puta spominjeno, šta su vaše želje, šta vi zapravo želite i vaši neki ciljevi u životu i koliko je bitno prihvatiti ljude koji ne razmišljaju ili se ne ponašaju na isti način kao i mi, jer Tako je, svi smo različiti. upravo to. Rečenice koju često čujemo i kad god smo nešto pričali o psihoterapiji, vrlo mi se često dešava da dobijem poruke i kažu ja to nikad ne bih tako, ali taj neko je uradio, ali ja to nikad ne bih i tako dalje. Tako da, hajde da pričamo o toj čuvenoj rečenici ja to nikad ne bih i zbog čega ona ne, nije ispravna, ne bi trebalo da upotrebljavamo često. Ne bi trebalo, zato što najviše problema pravi nama. Da.
E sad to može da bude da ja očekujem da se neko u nekoj situaciji ponaša onako kako bi se ja ponašala u toj situaciji. To je sad moje očekivanje, tako? Vidiš da ima i tu veze očekivanje. Stalno ponavljamo da je svako od nas jedno jedinstveno biće na ovoj planeti. I svako od nas ima neke svoje, ajde da kažem, ono i to smo pominjali, granice. Šta će da toleriš u ponašanju drugih ljudi, šta neće. Svako od nas ima način na koji se ponaša u nekim situacijama. I onda se jako često dešava, pa šta je bilo, šta se desilo, jao, zamislite šta je ona uradila, kako se ponela u toj situaciji, ali ja to tako nikad ne bi. Znači, moramo da prihvatimo zaista da ljudi imaju pravo i da misle drugačije od nas i da se ponašaju u nekoj situaciji drugačije od nas. Znači, bukvalno to je prihvatanje različitosti. E sad je drugo pitanje, zavisno od toga šta se desilo, šta ćemo mi sa tim da radimo. Jer ako uvek idemo iz pozicije kako bi se ja ponašao u toj situaciji, neko se ponašao drugačije, znači pravim problem. A može da se desi da je taj neko i hoće da nametne, da se neko isto misli i ponaša kao. Ja sam izgovorila tu rečenicu vama pre par godina, ne znam da li se sećate toga, nije sad ni bitna situacija, ali sećam se da sam rekla, ali ja to nikad ne bi tako radila, i vi ste mi rekli, ali ti nisi. Ja kao, pa da, ja stvarno nisam to uradila, mislim, potpuno je suludo da sudim nekome drugom što su to uradili, ja ne bih i ja nisam, tako da opet se vraćam. Da, ali ti je bilo zbunjujuće da treba da prihvatiš da taj neko to nešto radi drugačije od tebe. Da. I da neko radi to drugačije od mene, da je to jednostavno njihov izbor. Mislim, svako od nas ima pravo na izbor i taj neko je odabrao da uradi nešto što ja odlučno ne bih, ali to je njihov izbor i to nema nikakve veze sa mnom, tako da. Upravo tako. Sada je došlo na red da pričamo malo i o predrasudama i stereotipama, tako da recite nam nešto više o njima. Pa to su veoma često zastupljeni pojmovi, ali su veoma blisko povezani sa diskriminacijom i stigmatizacijom. Uh-huh. Tako da predrasude, onako generalno možemo da kažemo da se odnosi na to da mi unapred donosimo sud o nečemu što mi praktično dovoljno ne poznajemo. Najčešće se odnosi na pojedine ljude, vidjet ćemo kasnije gde su te razlike predrasuda i stereotipa, dok se stereotipi odnose na generalizaciju. Znači, mi pripisujemo karakteristike, osobine ljudima na osnovu grupacija kojima oni pripadaju, a da faktički mi realno ne znamo ništa o njima. Sad ćemo to malo, možda je malo zbunjujuće. Veoma često se postavlja pitanje da li su predrasude i stereotipi tačni, nekad mogu da budu, ali nekad ne. I ono što im je zajedničko jeste da ljudi onda procenjuju neke druge ljude na osnovu nekih, hajde da kažem, opšte poznatih informacija, pričemu te informacije veoma često nisu potpune, nisu tačne, nekad su subjektivne, znači obojene nečijom emocijom, i ono, negde je to postalo aktualno, možda zadnjih, ne znam ja, 10 godina, ali ono što je činjenica da su postojali odavno. E sad, šta možemo još da kažemo? Znači, predrasuda predstavlja naš stav ili nečem. E sad, naš stav ima te tri komponente. Jedna komponenta je emocionalna, znači odnosi na to, u odnosu na taj naš stav koju mi emociju imamo. Da li je to ljutnja ili je to plina prema nekome, da li je neprijatnost ili recimo izraženo neprijateljstvo. Pa ću da navedem primer, ono što je meni jako blisko, što sam veoma često čula, koja se odnosi recimo na gej populaciju, oni su takvi, pa njih treba, ne znam, vešati, spaliti, šta god im raditi. Druga je ona spoznajna komponenta koja se odnosi na naše verovanje ili naše misli koje formiraju naš stav
o tim nekim ljudima, grupaciji ljudi, i ima onu što se odnosi na ponašanje, da u skladu sa tim našim uverenjima i sa tim našim stavovima mi se tako i ponašamo prema tim nekim ljudima. Tako da, sad koja bi bila razlika predrasuda i stereotipa, da kod predrasuda dominira ta emocionalna komponenta, dok kod stereotipa više ima ta spoznajna komponenta koja se odnosi i na samo ponašanje. I veoma ono što sam i već pomenula, što ih nekako i ka čemu to vodi, to se vodi ka diskriminaciji, stigmatizaciji veoma često pojedinih grupi ljude. I na što može utiče na samopoštovanje osobe. Veoma često zbog predrasuda dolazi do vređanja sad, da li rasnih, da li polnih, da li čak i političkih obeležja nekog pojedinca. Recimo, koliko utiče naše okruženje, ali i društvo u kome smo odrasli i odgajeni na predrasude i na stereotipe koje imamo? Pa sad opet to može, ali ne mora da utiče. Znači, to se sad opet ono na odnosi, ako ja slušam tamo ovo što si ti rekla, ne znam da li su mediji, da li su neke grupe ljudi kojima se ja krećem, pa oni imaju mišljenje o tome, ja imam potpuno pravo da imam neke dodatne informacije i da ne mislim tako. I onda se veoma često, evo sad pošto sam već pomenula gej populaciju, veoma često se dešava da ako vi imate, na primer, da je osoba gej, i u kući je tata koji kad se pomene, ne znam, gej parada, gej populacija, ide onako sa pogrdnim ili čak agresivnim stavom šta bi uradio, se povlači još više u sebe i nema onog autonja, ne sme da kaže. I tu ima xx primera. Ok, ali vi imate u svakom društvu onda... Ako, na primjer, uzmemo gej populaciju, imate u svakom društvu ljude koji prihvataju gej populaciju, ljude koji ne prihvataju, tako da ne možemo da kažemo, na primjer, da zato što je neko rođen u Srbiji, nužno prihvata ili ne prihvata, ali moguće da je do samog odgajanja, do porodice, ili opet je i to nešto što menjamo, kako odrastamo i kako dobijemo nove. Naravno, mi uvek možemo da promenimo svoje mišljenje, onda se ljudi čude kad mi promenimo mišljenje, imam pravo da promenim mišljenje, jer imam neke dodatne informacije koje nisam imala, tako. I recimo, kod stereotipa, znači mi ne znamo zaista ništa o tim ljudima. Ne znamo kakvi su oni kao osobe, kakvi su kao prijatelji, šta god, ali mi njima neka svojstva dodeljujemo u odnosu na to koje populacije, evo sad kad pričamo o gej populaciji, stalo se oni su promiskuitetni. Znači, ne znači, sad ću da upotrebi ime pera, nijedan pera nemoj da se naljuti na mene, znači ne znači da je pera promiskuitet. Da. Ili to ti ne znam, da su sve plavuše glupe, pa da su, ne znam, ovi ovakvi i oni onakvi. Isto je bilo jako i stereotipa i predrasuda i to se jako ranije koristilo, pa dođe sa strahom. Što ti je strah? Pa kad sam bio mali, meni su pričali da budem dobar, ako ne dođem dobar, doći ciganka pa će da me odnese. Znači, da. Mi lepimo etikete nekome, ali zaista ništa ne znamo njemu konkretno kao osobi. Reci. Ja bih rekla da se tu onda javlja još jedan problem, a to je problem generalizacije. Jer ja znam, na primjer, kada, s obzirom da, jel te, zbog prirode posla radim sa ljudima iz raznih država i sećam se kada sam počinjala da radim sa Rusima, da su mi svi pričali, ja, brate, oni su non stop pijani, mislim, svi znamo, pijani Rus, vodka i to je to. Dok, na primjer, ja, evo, za
tri godine rada sa Rusima, ni jedan jedini problem nisam imala, niti jedan jedini čas sa pijenim Rusom. A, na primjer, dok sam radila sa Japancima, dešavalo mi se to ne jedan put, nego više stotina puta da imam pijenog Japanca na času. Ove, tako da tu onda dolazi do neke generalizacije, da su svi to ovako... to je upravo ono što sam rekla, karakteristika stereotipa i veoma često stereotipi odražavaju upravo ta kulturološka verenja. Piješ kao Rus, Rusi puno piju, što naravno, pa i kod nas ima ljudi koji puno piju, ima ljudi koji uopšte ne piju. Problema rakije nije. Pa, kod nas je ono, za nas je okej, za druge nije okej. Tako da, znači, to je nešto što, pa veoma često je prisutno. Veoma često je prisutno i kažemo, uglavnom, ili ta kulturološka obeležja ili obeležja pripadanja nekoj grupi. Ja sam nedavno snimila dva videa vezana za influencer i baš sam pričala o toj generalizaciji i dobila sam jednu jako zanimljivu poruku gde mi je djevojka poslala da svako od nas pripada određenoj grupaciji. I sad, da li pripada gej populaciji, plavušama, Rusima ili kome god, i da smo mi vrlo spremni da zalepimo tu neku etiketu na nekog, na primjer, ja zalepim etiketu na plavuša jer nisam plavuša, a ne znam, neko zalepi etiketu na mene kao influencer i ja sam onda tu bunim. Gde je tu negde pravda da mi znamo da osuđujemo druge, a sa druge strane, ukoliko neko osuđuje nas, mi sebe smatramo drugačijim. Kao ja sam drugačiji influencer, ali sve plavuše su iste. Kako da se tu nađe taj neki balans da prosto shvatimo da je svako drugačiji, bez obzira da li mi pripadamo toj grupaciji ili ne? Pa, balans je jako teško naći, zato što mi znamo da ljudi daju sebi različita prava. Tako? I onda neko daje, ranije su bili hit, pretpostavljam da su i sada vicevi o plavušama, te u apoteci, te ovde, te on. Ili, ne znam, vicevi vezani za piroćance na račun njihove štedljivosti. Što ne znači da su svi ljudi koji žive tamo ili pripadaju toj nekoj grupi, ovaj, baš takvi. Znači, na tu temu je rađeno jako puno istraživanja, ali ono što sam pomenula, ono, ajde uslovno rečeno zašto su opasne, jer veoma često rezultat predrasude je diskriminacija. Da. I jako puno istraživanja se bavi time, mi primerujemo u svakodnevnom životu. Ne znam, Vojvođani ovakvi, ovi onakvi, tako da ono što sam već rekla, još recimo Albert Einstein je rekao da je teže razbiti predrasudu nego česticu o tome. Tako da mislim da je ovo odgovor na tvoje pitanje. Hvala. I molim, i to je ono, jednostavno moramo da pustimo ljude da imaju pravo da misle tako. Ono što nikako ne treba raditi, znači svako ima pravo na svoje iskrivljeno uverenje, na svoje zablude, na svoje mišljenje, sad što se mi ne slažemo sa tim, ja sam ranije recimo, ali nisam se raspravljala, zato što sam isto slušala apropo i seks radice, intravenskih korisnika, droga, razne komentare, ali nisam reagovala na to. Uvijek sam zaustavljala, ok, imaš pravo na svoje mišljenje. Jako bitna rečenica, svako ima pravo na svoje mišljenje. Sad ja treba tebe da ubeđujem da nije sve to tako, jer ti upravo se to dešava. Ti imaš svoje mišljenje o toj grupaci. Znači, svi su narkomani, ne znam, zapušteni, prljavi, neodgovorni, ovakvi, onakvi. Seks radnice su ovakve, onakve, bilo koje. Znači, Romi su ovakvi, onakvi, a nikada nisi ni sa kim od njih seo, popričao, i ti praktično nemaš to svoje lično iskustvo, da li u poslu, da li, pa čak možda i u nekom privatnom kontekstu sa tim ljudima, nego ti formiraš na osnovu nečeg tamo. Znači, to je upravo ono što govorim. Znači, formira se o toj grupaciji koja je dobila te neke svoje etikete, pri čemu i među njima naravno ima različitosti. Apsolutno.
I mislim da je bitno da se ovdje spomene, s obzirom da ste vi kao primjer dali možda nešto što se osuđuje od strane društva, sad da li ispravno ili ne, da ne ulazimo u tu dubiozu. Međutim, takva vrsta stereotipa i generalizacije postoji u svemu. Da su svi lekari korumpirani, da su sve šalterske radnice ovakve ili onakve, da su svi influenceri ovakvi ili onakvi, da su svi taksi i vozači, ne znam, ne znaju da voze ili tako nešto. Tako da to je nešto što postoji u apsolutno svakoj sferi društva, tako da bez obzira koji primjer uzmete, naći generalizaciju, predrasude, stereotipe i osudu. Da, pa i tu se postavlja pitanje ovi kako smanjiti predrasude ili stereotipe, jedino plasiranjem nekih tačnih informacija. E sad se tu postavlja pitanje da li taj neko želi da prihvati te informacije ili ne. Mm-hmm. Okay. Da, jeste to tako, ali znam ja. I onda opet ima ono svoje mišljenje i negde recimo, evo ja mogu da kažem recimo zadnjih, pa ima više od 10 godina, pošto smo se tad smo krenuli i da radimo radionice vezane za predrasude, stigmatizaciju među ove tri populacije koje sam pomenula. Nekako se pokazalo to što bi rekli kratkog daha, da ok, važi, sve ste vi tu u pravu, pa onda ide ono ali. Uh-huh. I ono što je najvažnije je se bavimo sobom, svojim životom, nemoj da sudimo drugim. Da. Jedino kad može da se imate i ono da bez obzira što se neko uveri samo to, imate oni koji nikad neće da vam priznaju ne da sam ja ili Sofija u pravu, nego bilo ko drugi, znači ima sad neko svoje iskustvo, ali neće da prizna da je pogrešio. Uh-huh. Da, da, da. A mi stalno pričamo o tom, ako nekom nešto uradim, da pozovem da se izvinim i da kažem izvini, pogrešila sam u ponašanju, čemu god. Naravno, kao i uvijek, šta možemo da dodamo za kraj? Pa evo, možemo da dodamo na tu temu da je veoma važno da mi, one najmlađe, pošto uvijek pomenemo njih, znači da njih od nekog najranijeg uzrasta shodno njihovim godinama, ima jako dobrih tih radionica pa da ih stavimo u dve grupe pa da ih naučimo da ne treba. Mm. Jer to je veoma često i to veoma često pravi probleme. Ne znam, oni su bogati pa se ja stidim zato što moj tata vozi neki tamo auto 25 godina staro i voze nov. Znači da ih od malih nogu učimo da smo svi podjednaki, ravnopravni i da svako ima pravo na svoje mišljenje. Sećam se jedne, ukoliko je budem uspela da pronađem to, ostavit ću vam. Fotografija jedna onako plava, bele kože, devojčica, čini mi se jedan crni dečak i drže se onako za ruke, ili su se nešto, da li su se beše u metrou negdje sreli, pa ono kao pipka ili se samo ili tako nešto, i piše kao rasizam nije urođen, već se on uči. Tako da samim tim kao što učimo decu da je neko ovakav ili onakav, isto tako možemo da ih naučimo i lepim stvarima, naravno, znamo da sve potiče iz tih ranih godina, tako da. Hvala vam puno na još jednoj zanimljivoj temi. Ja sam zaista uživala, nadam se da ste vi gledaci uživali. Pišite nam naravno komentari, pišite nam utiske, želje za naredne videe, a mi se vidimo sve nedelje ponovo s doktorkom Vesnom.